samo kukamo kako nismo uradili. Da li ubrzano idemo ka NATO paktu, pošto smo slušali izjave, mislim da je čak i ambasador Hill izjavio nekoliko puta da su vežbe između srpske vojske i NATO pakta svakodnevne i da, neću reći čak ni NATO generali, nego NATO instruktori koordinišu našom vojskom i da nas uče kako treba. Pa ne idemo dalje od onoga dokle smo stigli, stigli smo strašno daleko. U saradnji sa NATO paktom, mi smo, NATO pakt je uspeo, Amerika je uspela da nam koncipira čitavu vojsku u organizacionom smislu da bude uklopljiva sa NATO standardima. Tako da to što gospodin Hill rekao je činjenično tačno, ali da li mi idemo formalno u NATO pakt? Ne, zbog naroda. To znači da moramo da krenemo i u ovom organizacijnom smislu na potpuno drugu strukturu. Jer ova struktura NATO organizacije nije podobna da može da zaista štiti teritorijalni integritet Srbije. I toga moramo biti svesni i izaći sa jednim, vratiti se u stvari na koncept koji je, u stvari na koncept koji je dokazao nadmoć u odnosu na NATO pakt, jer ako uporedite njihova sredstva i ekonomiju koja stoji iza toga, govorimo o 99. godini, i sredstva i ekonomiju koja je stajala iza naše vojske, onda taj rezultat ipak mora da se oceni kao veliki uspeh naše vojske. Prema tome, naša organizacija se pokazala i obučenost kadrova i tako dalje kao nadmoćna u odnosu na ono što je koncepcija NATO pakta, ali su onda oni politički uspeli da nas svedu na neku vrstu priveska njihovim potrebama. Uvek se postavi to pitanje sa kim Srbi zapravo pregovaraju. Sada vidimo da Lajčak, koga jedan kolega prekrstio u Laćarak, menja svoju poziciju i da prelazi, eto, da bude zadužen za neka sasvim druga pitanja, a mi više ne znamo ni po čijom je jurisdikcijom Kosovo, da li sada Evropska unija se ograđuju od toga, da li će se to ponovo vraćati u Ujedinjene nacije ili je naprosto Amerika to uzela kao jedno gotovo pitanje i stavljeno je ad acta. Pa nije stavljeno ad acta, znači i dalje je na snazi rezolucija 1244 i to mandat Evropske unije za pregovore je takođe mandat u okviru rezolucije 1244. Ono što ostaje potpuno nejasno u ovom poslednjem od 20-ak obraćanja predsednika Vučića samo u martu mesecu je bilo da, kaže, Zapad nas je opet slagao oko ulaska Kosova u Savet, takozvanog Kosova u Savet Evrope. Tri uslova su bila, a oni su ispunjeni samo jedan. Druga dva su ovo, vraćanje zemljišta manastiru Dečani, a druga dva su zajednice srpskih opština i ovo što se ekspropriše zemljište za vojne baze, da se vrati, da se s tim